snimamo, kuš. Jebi sa, da, da. Ej, ali ovak stavi, ajde, puši, ja ću ti držati. Pa, evo, gledaj koliko imamo tu mjesta za mjesta. Stavi majk ovak, ne, ajde ti puši, ja ću ga ti znaš, ću blubi, blubi. Ajde, ovaj, daj mi majk, daj mi poljaci. Da, ovo će se čut brutalno. Ne mogu sad, čekaj, imam ga u poljaci. Šta sad drugi? Pa desno ide. Ne, on, ti si prvi, a ja sam drugi. Ti si prvi, a dobro, ajde biš ja prvi, ajde. Da, ti si prvi. Da, ajde. Ajde biš ja prvi, ajde. Ajde, to snimamo.